Aj, molim te. Ajde, uništi šticu. Beži! Uništi mi šticu, sad beži. Jednom, dva put mi udario, znači dobro što sam ono, da, uništi šticu. Idem ja kod tebe. Jo, brate, jedan sat snimam, ovo je rekord za mene. Kako ono da mi piše se bavaju, jebate, s ovim biljkama, ja nemam. A tražim biljke, brate, ovo je glupo. Da ti ne daju biljke nikako. Mislim, ono da ti ne daju mak samo ili nešto drugo. Što je u derbis? Debs. Daj, kako ne mogu da pogledam više gdje je onaj shield, šta je ovo? Prvo desno ono prvo. Da, ali non stop se vracio, ne znam šta. Uj, tebe juri jedan zombi. What? Kako kad je tu ubio zombi za mene? Kako si gubio? Ja sam gubio, brate, ti si ubio onog predija. Nisam. Nisi? Jurio me zombi, jel? Oh, bože, shit. What? GG. 23. Da, i sad dolazim vas. Mi bez munici. Pa, šta da ti pričam? Ono. Šta ćeš? Da, komaz je već kod mene, pa da, logično. Gde će dobro biti? Zvao si ga, eto, to je dobro dati. Jebate, ko je slabo oružje, jebate, ja ovo ne verujem. Samo da ih jedoš, ništa drugo, brate. Jeste. Ako upucaš u temu, nema šanse da ga ubiješ, brate. Ja ne znam šta je ovo. Pa to je to. Dva gmaza dame za jebat, beži! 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 Beži u teleporta, vole u teleporta. Ja sam pobio odavde, nema šanse tamo, brate. Milijarda ih. Išto idem ja ovaj teleport, ovaj je, da znam da je ovaj ok. Stižaš dobro, se dobro držiš. Imao sam sreću da mi nije ubili. Dobro, puno smo izdržali, ne možemo reći da mislim. Kako napreduješ? Wow! Kako sam prošao, ja ne znam! Drž se. Znači tu je ovo. Ne. Fucking. Brato, došli ste dve strane i to je to. Ako uzmeš beast, dođi, ako ne uzmeš, nemoj doći. Idi tamo gdje smo radili crafting, tamo imaš beast da uzmeš. Znam. Evo robot me živi. To. Uživa me. Hvala ti robote, brate. Dobar si. Ali to pravda nemam shield. Malo idem po shield. Kako su imali što je tako brzo shield, brate? I nemam ni... Juh, nemam ništa, brate. Prvi put da sam ja pao sad, jel tako? Down. Ne znam. Jebote, ti si 12 puta pao. Au. Ja sam 3 puta, jer ako što je 12, koji put je 12? Ovo je uspjet ćemo. Shield. Nemoj da ubiješ zombija, brate. Neću. Pa dolazi ti veliki, brate, ti tamo rešavaš problem. Znam. Mene nema nikog uopšte. Ja ne znam kako da ubijem veliko kad me zombi non stop juri. Pa ubij zombi. Jedino tako. Ajde mi šta imam. Ajde dođi, juri zombi od mene. Je nešto u najstari kući. Pa ja dok sivim, brate, ne znam što ovaj zombi, tj. Ovaj čovjek tako sporo trče, znači ono stvarno je... Ne smijem da ubijemo zombi, brate, ja moram da kupim neke džogeri i to sve. Ajde. Gdje si ti? Ne vidim ti uopšte. Ja sam tamo u baru kod... Gdje si tamo otišao gore? Pa što da radim, jebote? Pa beži napolj, ovaj... Ajde idem da kupim džogera, brate. Idi kupi džogera, ja ću da se otaracim ih dvojica, ajde idi ti. Ne znam, čekaj, okej, znam gde. On će sad se teleportuje raditi, taj veliki. Nemoj da ubiješ... Zombija. Neću.
Sorry, prijatelj, ako čuje tu paljač kako radi. Aj, daj, amo, molim te. Mrš. Ne, biš. E, nemoj da te ubije, brate, molim te. Pa neće, valjda, pa jel. Ako me ubije, ja sam onda stvarno nup. Gde, ja ga ne vidim, on juri tebe. Od mene jedan. I kod mene jedan, zombi. What, kažeš kod tebe jedan? Aaa, kod tebe gmazi, jel. Vidiš, to nije bilo dobra ideja, ne. Šestni smetko je, jel, samo da najavim. Da, to nije puno. Otko mu daje? Kako ide tamo kod tebe? Nikako, brate, nema municija. Pa daj, magma, zašto si sad našto zapraviš sve to? Dobre, 24. nije ovo, ovo je GG, ovo je stvarno GG sad. Znači, ovo je katastrofa. Nije katastrofa, ovo ih je sve uništio, brate, uništio cijelu horu. Jebi ga, brate, ja nisam imao gdje da izlazi. Ne, ajde. Hajde dođe nekako, molim te. Evo, idem, neće ti pustiti, idem. Pazi, tu ti je beast ovaj veliki. Gdje ste tu gore išli? Pa jebi ga, kad ono, nisam mogao dead više da idem, nemam ni municija. Ne, nesto mi li. Nemam ni municija. Da, nemam municija, imam samo jednom. Gdje je ovaj veliki sad? Alo? Nemam shield, brate, nemam ni jogger, upm. Ostavi onog zombija, brate. Ostavit ću kad bi mogo daš. Zovi onog lika. Tu je već. Ajde brate, deri ih guzove. Pomagaj, nemoj ti, pomoći mi ovaj. To, pomoli. Ali ih dere brate, ja ne znam, ovo je najbolje u igri, ovo si najviše si. Da, brate. Znaš kako ih iskide? Jebio što mi nikako ne dobimo municije, bo to je mnogo glupo, brate. Mnogo glupo i bezobrazno. Kakve bre municije? Ma evo ti municije. To, brate. No insta kill. Tamo što si rekao, nema municije, brate, dobili smo. Govori to češće. E, imam pet ujebat. What? E, dođi, požuri. Imam insta kill još malo. Šabe, mislim da će ovo biti loš potencaj. Uzmi beast, brate, nemoj ti daš... Ne mogu. Dobra, to ovo nije dobro. Fuck. Dobro, nema vez, koliko smo uspeli. Lešćici. Shit, brate, a glupo, nemaš municije, jebote, ne daju ti nikakvu municiju, ovo je mnogo bezobrazno, brate. Uspeli mi i više, brate, nego kako kad ovo... Samo moram headove da pucam, brate, da bih je ubio. Da. Zašto je sad game over? Zašto onaj robot nije nas oživio? Ajme mi to reći, bio pored mene. Nemam pojma. Ok, prijatelj, to je bilo to. Najbolja runda za sada. Meni je 25. I se nadamo da vam se svidelo. Ostavite po neki like, pišite neke komentare, posjetite i naša Facebook stranica i pogledajte klip iz oba ugla. I na Lazlo Tech kanalu i na Elen kanalu. Šti još nešto da kažeš? Neću, to bi bilo to. To bi to bilo. Znači, do sljedećeg viđanja. Ćao! Ćao!